Dobro večer. Zagreb je izuzetno lep grad. Oduševila me, moram da priznam, njegova čistoća. Jako brinu o njemu, to je jako lepo. Divni su ljudi u Zagrebu i jako sam se lepo provela ovih par dana. Do saradnje došlo slučajno. Tačnije, primila sam poruku na Facebooku na mojoj fan stranici od Marina, koji je želeo da popričamo o tome da me stavi u film. Prihvatila sam predlog, čuli smo se, dogovorili smo se, učinila mi se priča kao jako interesantna, pogotovo što nikad nisam bila u Zagrebu i baš sam želela da ga posetim. A i uostalom snimila sam već jedan film, pa što da ne probam još jedan, pa da vidimo kojim će putem ići moja karijera, ali moram priznati da je sve super prošlo. Pa do određenog dela je bilo mirno i onda tu već negde, kad smo se približavali Zagrebu, bila je strašno oluje i strašna kiša i samo sam se molila da stignem do Zagreba. Nije baš bio lepo onako vremenski doček, ali na kraju se prolepšalo i bilo je u redu. Mislila sam da će trajati put duže, ali nije mnogo. Ekipica je bila super, što bi rekli mala, ali odabrana. Pogotovo ženski deo, moram da pohvalim da su mi onako prvi dan nekako razbile tu neku pozitivnu tremu i izmamila osmeh na lice. Od svih sam dočekana jako lepo, sa svima sam imala super komunikaciju i volela bi da ovo nije moj posljednji film ovdje, volela bi da opet sarađujemo zajedno na nekom filmu. Pa ne mogu sad da izdvojim nijednom posebno, ali nekako prvi dan je bio jako interesantan. Mislim i drugi je bio lep na svoj način, ali evo i ovaj posljednji, išla sam u obilazak Zagreba. Posjetila sam mnogo lepa mesta i neke znamenitosti i nekako mi je sve to onako ulepšalo ovaj boravak ovde, ali moram da priznam da je jako bilo interesantno i na snimanju i obilasku tih predela i ekipa je sama po sebi bila interesantna, tako da nije bilo teško raditi. Iako smo prvi dan baš onako dosta radili, prvi dan smo radili najveći deo posla, pa je onda onako bilo naporno, sam čekala da malo odmorim, ali sve je to deo posla, sladak deo posla. Za budućnost vraćam se u svoj grad i nastavljam najvjerojatnije sa snimanjem serije Folk, u kojoj imam jednu malu ulogu. Isto sjajna ekipa i reditelji i cela ekipa je sjajna. To je za sada. Vraćam se svom voditeljskom poslu. Vodim jednu emisiju na lokalnoj televiziji u Novom Sadu. Tako da, eto, voditeljski deo i neki glumački. Konačno radim ono što sam zaista želela, to je da sam konstantno ispred kamere, tačnije voditeljski deo. Početak karijere je svakako bio izbor za najlepši dekolte Srbije, na koji sam bila prijavljena slučajno od strane drugarice. Ja nisam želela se prijavim, ali ona je nekako insistirala i ona je poslala moje fotografije i sve to. Nakon toga je bilo slikanje za CKM, muški magazin. Onda je bila neka stanka, znači nismo ništa radili, tačnije ja nisam ništa radila. Nakon toga je došla ponuda za film Bili lavovi. To je snimljeno, posle toga sam glumila u jednom spotu Tropico benda, bend iz Srbije. Nakon toga isto je bilo onako malo zatišje, posle toga je bila serija Folk. Onda sam bila u jednom realitiju Sami u tami koji se snima u Beogradu. To je isto jedan interesantan show skinut sa američke televizije. I eto tako da sad sam došla ovdje, bilo je još nekih manjih poslova, bile su neki angažmani u stranim državama, ali to se sve završilo. To sam već napomenula da bih jako voljela da upoznam pevača Tonija Cetinskog i da se pojavam eventualno u nekom njegovom spotu, to mi je onako
neka želja, ili možda čak Nina Badrić, ko zna, ali nekako mi onako Tonijeve pesme pratim i volim da slušam i sa njim. A što se tiče ostalih planova, ja bi jako voljela kada bi me neki drugi reditelj pozvao da snimam možda neki film ovde. Svakako raspoložena sam za saradnju malo dalje od Srbije. Evo, ovo je prvi korak moj malo ka inostranstvu. Tri nije prvi, nego prvi uspešan, kako bi rekla. Bilo je bezuspešnih više, ali nekako ovde smo svoji na svom. Jako volim životinje, čak imam i stetovirano 7 šapa na leđima. Volim životinje i prirodu, dugi šetnje po prirodi. Malo onako da se izbacimo iz gradske vreve i da odemo u neku šumu s prijateljima i da provedemo neki dan u prirodi, da. I životinje, naravno, jako. Hvala vama što ste me pozvali. Nema na čemu i drugi put. I još nešto, veliki poljubac za sve koji me znaju, koji prate moj rad. Vidimo se opet.